Ясня. Какова украшена? Какова украшена клава? Чик-чик-чик. Не видим, что пише. Не видим долго. Помочь чиним с величарима. Узьмаю. Может, треба помочь величарму. Видимо, все, что се дешало. Купимо сам све купи. Значи, све требамо да то покупимо. Znači, ljudi, moramo sve da pokupimo. Pomiješao sam ovo. Izvinjavam se. Trebamo sve da pokupimo. Trebamo spasti viličare, ne znam još od čega. Hajde. E, šta je ovo sve? Šta je ovo s pet s, ja mislim. Ovo je s. Ne, mi idemo upravo vidjeti šta je. Ja mislim da ovo baza gdje su viličari. Okej. Brate. Ima koga? Dobar dan. Dobar dan. Šta se ovdje dešava? Svijet je napala zombi apokalipsa. Dobro, malo glasnije pričajte. Dobro. Okej, doviđenja. Doviđenja. Šta je ovo? Dobar dan, ko ste vi? Dobar dan. Uj, slušao sam krevet slučajno. E, izvinjavam se što sam slušao krevet. To ne su neke hrane i stvari koje sam našao ovdje. Nema veze. Pa ovako, stoje stvari. To ne su samo puno hrane i oružja. Da se možete braniti od te zombi pokalipse. Dobro, to stavi u čest. Ne, prvo pitaj šefa. Pozdrav. Okej. Ko je ovo? Dobar dan. Dobar dan, ja nisam šef podzemlja. Ko ste vi? Ja sam Kalamarko. Bože, ovo nije dobro zglavnike. Dobar dan. Ja sam šef podzemlja. E, i vas sam trebao. Kako se zove? Donio sam vam neke stvari da se možete preživiti ovdje ispod. Od zombija je. Pse. Tako je. A ko je ovaj? Moja desna ruka. I stavi sve te stvari u čestu koje smo ti mi pripremili. Opet stvari. Hvala vam da vidimo. Ljudi moji, gledajte. Mi ovo samo staviti u čest. Pa ćemo mi uzeti ove preopi stvari. Već čujem zombije. Tako da... Čekaj, čekaj. Da. Primoš da pokupiš sve stvari. Idi dosta. Može se mi obući. Dobro obuci, pa onda idi dosta rešine. Uzgoji u zamku, ali prvo ostavi sve stvari. Da ne bi... Pokupi sve, vrati nam stvari. Mogu li spavati? Pošto ja mislim možda moć, tako sam i znam. Mogu ja zaspati? Sada onda idi, pokupi, vrati nama stvari. Ne nego... Zgličan sam. Ljudi, probudio sam se. Ako niste znali. A sad ću vam ostaviti sve stvari. I uzmi ljubi. Snedrojci, ljudi, snadovi, šta je tu? Zvoni. Znači, evo nam zlatne mrkvice, znači sve pod kontrolom. Ako ljudi, vi mi ostavite like. I u vaš svijet će doći zombi apokalipsa. Da, da, dobro ste čuli ovoga glavnog podzemlja. E, sad ćemo
im ove sve stvari što me nervira dosta. Mislim, me nervira ne samo nije dosadno. Hoću da vidim ko je taj starešina, baš me zanima. Pa možete vi meni pričati priču šta se sve ovdje desilo? Nemam pojma. Pitaj starešina. On idi do njega i tamo ćeš naći. On se nalazi u zamku i tamo ćeš ga naći. I bit će puno paučinje. Dobro, a hoćemo vam sve objasniti što se desi? Da. E, tako. Doviđenja. Doviđenja. Lijepo ste me poslužili. Okej, hvala. Doviđenja. Doviđenja. Uvijel, uvijel čas, malo poludi, da kažem. Možemo sad nekako... E, pa da, možda je ovo sama kod starješine. Hajde da vidim. Možda jest. Neka vam je sa srećom. Dobro večer. Dobro večer. Dobar dan. Dobar dan. Nema veze što ste se zbunili. Da. Šta ste tražili od mene? Ja sam starešina. Ja sam došla samo po pomoć. Ovog sela. Ja sam, ja sam malo zbunjen, pa zato ne razlikujem selo dobro, od grada. Dobro, dobro. A ja sam došao da vas pitam, pošto sam pomoć viliđarima uradio, rešio sam već misiju. Glavni šef podzemlja mi je rekao da vi znate sve šta se desilo. Da. Ovo je bilo normalno selo. To. Sve do... Jednom nisu došli, sve dok jednom nisu došli neka dva igrača. Dobro. Jedan igrač je došao kod mene i naravno rekao je dobar dan i pitao me je da mogu spavati kod nas. Sve se desilo, bilo dobro do jedne noći. Jednom kada su se vraćali... U jednog lika je ušao jedan duh, a u drugog drugi duh. Dobro. I onda oni su se pretvorili u puno zombija zombi se nalaze u građevinama. A imate li ikakav način da mi pomognete? Idi. Onaj portal ti služi da ga napraviš i odeš u drugu dimenziju da spašiš druge ljude i moraš da odeš u drvenu kućicu. Dobro, doviđenje, starješina. Doviđenje. Hvala na pomoći. Nema veze. Ljudi, ovaj je malo starešno poludio, inače možda je malo previše star, pa malo muca. Vidite koja je prva kuća. Evo ga, portal, to sam tražio. Ček, šta? Možda, evo ga, prva ta kućica. Ili ovo? Ovo, ja mislim da je zombi već vidi. Zombi. Mama. Eti malac. Bježi. Sreća. Sreća. Lomio. Malo će to da potre. Ok, ja ne mogu ovo rušiti, ali ću uspjeti da rušim. Ajde, samo Matix, možda i tu. Evo ga. Ljudi, mislim da ovdje završavamo prvu sezonu. O Bože, epizodu. Tako da, pozdrav, čao.